Osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj iz Sremske Mitrovice jedna je od nekoliko škola u Sremu u kojoj je realizovan preventivno-edukativni projekat Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo koji organizuju Ministarstvo prosvete i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije. U okviru projekta obrađuje se nekoliko tema, a Zmajevci su imali priliku da učestvuju u radionici čija je tema prevencija vršnjačkog nasilja u stvarnom i virtualnom okruženju. Cilj ovog projekta je podizanje svesti učenika o bezbednosti njihovog učešća u saobraćaju, o ponašanju u vanrednim situacijama prilikom požara i poplava i kako da se ponašaju i prepoznaju vršnjačko nasilje u stvarnom ili virtualnom svetu. Mi im prenosimo metode nenasilnog rešavanja konfliktnih situacija među vršnjacima, kako da pomognu drugoj i drugarici. Takođe im prenosimo informacije kako policijski službenici mogu da im pomognu, da ih zaštite i samim tim jačamo njihovo poverenje u policiji. Trivunović je dodala i to da su učenici veoma zainteresovani za učešće u ovim radionicama i dodala da deca bilo koji oblik nasilja mogu i treba da prijave policiji. Učenici mogu da se obrate u policijsku upravu Sremska Mitrovica, mogu da se obrate nama. Ukoliko problem spada pod našu nadležnost, rešavat ćemo ga mi. Takođe u Beogradu postoji odeljenje za visokotehnološki kriminal koji se bavi samo nasiljem na internetu i oni su ljudi prosto obučeni za taj posao i taj problem rešavaju na najbolji mogući način. Da su ovakvi projekti veoma važni za učenike, potvrdila je i direktorka Zmajeve škole Sonja Tucaković. Svaka prevencija nasilja naravno da je važna, a pogotovo u ovom slučaju što učestvuje policijska uprava Sremska Mitrovica. Osim toga, kroz ovaj projekat se učenici upoznaju sa ulogom školskog policajca i nekako je značajna obuka jer kroz nju mogu da policajca shvate i dožive kao jednu od potencijalnih osoba od poverenja, što je jako važno kada se desi neko nasilje, da deca prepoznaju ko su im osobe od poverenja. To mogu biti pre svega i treba da budu roditelji, neko od bliskih rođaka, nastavnici u školi i školski policajci. Predstavnici policije do sada su obišli škole u Kuzminu i Martincima, a u narednom periodu nastavljaju se realizacijom projekta Zajedno i bezbedno kroz detinjstvo i u ostalim školama širom Srema.